to sa huljom, to je meni jako zabavno, ovom prilikom želim da ispričam jednu anegdotu. Ja sam recimo pre nekih, recimo 5-6-7 godina našao se u jednom društvu, stari drugari su u pitanju, koji nisu toliko pratili, imaju su svoj band, rock'n'roll band, pozdravim, lokalni band je odavde, Šišarke su u pitanju, više ne sviraju, prepoznaće se oni. I kada je to sad, došlo je to i do njih, taj isečak, pa su mi se par njih javili. Zašto? Zato što sam ja tada ispričao, prepričao njima u nekim od naših retkih razgovora o politici, deo gde ili im pustio čak snimak kada Jovo Bakić zapravo prepričava da se valjda u srednjoj školi tako su zvali Aleksandra Vučića. I kad sam ja to njima prepričao, oni su mislili da je to neka, ne znam, kakva priča, oni su oni mene prozvali, bio sam Danilo Dača, Čoda Hulja. I sad kad se ovo desilo na Pinku, meni je to najjači utisak interni, zaista, jer mene to stvarno ne pogađa na tom nivou, ja to ne doživljavam lično, zaista, jer ja sam uveren da svi ti tamo medijski ti poslanici ovog režima koji sam okarakterisao kao nepristojan, sutra mogu da okrenu drugi obraz, da dobiju šamar, mislim, to nije problem. I vidim da se ti izražavaš čuđenje sa Peđom Markovićem, dakle, sa tim, otkud on, zašto se on tu sad obreo, a ja tebe mogu da pitam zašto da ne. Zašto da ne? Tamo pripada u potpunosti, to je dokazano. Pa nije verziran, više mi je verziran, na primer, za pitanje neko istorijsko, neki sukob s Hrvatima. Sve to znamo, ti pričaš kao sa ovim normalno, ne razumeš? Sa Albancima ili tako dalje, jedan istoričar, bolje da su pozvali, nemam pojma, ne znam koga. A zašto je to bolje? Zato pozvan, zato što se zove. Nekog novinara sa njihove strane, a ne istoričara. A zar ne misliš, evo, recimo njihova logika, ali moramo da pođemo od toga da oni nisu normalni, ako pođemo od toga uopšte. Ako pođemo od toga da su normalni, onda ne treba komentarišem uopšte. Dakle, ako oni nisu normalni, sad mi to analiziramo, čudimo se i tako dalje. Možda su oni želi, recimo, evo ja pokušavam da to razumijem, zašto bi jedan Peđa Marković se tamo obreo, možda su time, tom njegovom težinom, lika, pazi, on piše i za Nedeljnik, na primjer. Da, znači, on piše i za neke druge kolumne knjige i tako dalje. Možda su time taj da daju dodatni legitimitet ovoj temi. Naravno. I dodatnu potvrdu. Da, pritom da njega provuku, što kaže Nemanja, kroz blato tako čoveka koji ima taj utisak, ostaje taj utisak pristojnosti, dodatne pristojnosti ako ništa drugo, i da i njega uvuku to. Mislim, ja i kad gledam, evo, možda i ja da skočim u njihovu odbranu, mislim, zato što su oni skočili u moju ideju i Sarapa. Kako da ti kažem, mislim, ja gledam te ljude i malo mi ih je žao. Iskreno. Možda ne i malo, možda malo i više. Zaista mi je žao tih ljudi. Svu trojicu ili žališ? Ne, konkretno voditelja, konkretno ideje Sarapa. Ja kad pokušavam da sagledam taj Sarapa, nekako se stalno u nekom je pretklonu, saginje se, vidim da mu je neprijatno, recimo, kada tako meni bar deluje ili ja želim da verujem u tu prezumpciju ljudskosti do kraja. U ovom slučaju je potpuno onako promašeno. Možda da, možda sam najmlad sam, najmlađi sam ovde, prolazim prvi put kroz ovo. Izvini, ima tu jedan dobar detalj. Gde kad ovaj govori, izvini, samo ti ćeš nastaviti, Hulja, onda reaguje Deja, pa nemojte tako, a Sara pokaže, pa što, šta je dovesti. To je to. Mislim, hoću kažem, i to je pokazatelj nivoa. Zato što su spustili lestvicu toliko da to Hulja i deluje onako otmeno. Hulja je ko ono najbolja pohvala. Još jedna mala digresija. Sara pa je radio na Studiju B. Jeste. On je radio isto ovo, samo je radio za drugu stranu. I on je sve najgore pričao ovima za koje sada se ponižava na način na koji se ponižava. A bile su demonstracije, opozicije da se Sarapa... Meni ga nije žao uopšte. Znači on radi prljavi posao koji je izabrao i za koji je plaćen. I to je sramno, nema tu apsolutno nikakvog opravdanja. Svako od nas bi mogao da se ponizi na taj način. Znači, mislite, ne bi dobrodošao bio sutra tamo Škoro, da hoće on sada da krene, da radi to što oni rade. Mene pozvalo, a ja krenem, pa zvone Dikić, oni šali, sad to je... Da, ona stoka, pa ja sam bio u zabludu. Da, da, da. Oni su Hulje. Oni bi to ozbiljno preplatili bi to. Da kaže, pa ko vas plaća da mrzite predsednika, sram vas bilo. Da. Profesionalac. Svako bi od nas bio dobrodošao. Ali ja upravo zbog ovoga i kažem da ne treba biti ličan. Znaš, ja bi to gledao malo sa osmehom, zaista, zato što, jer ja ne znam kako drugačije se boriš protiv njih. Ja bih najradije ignorisao, evo ja stalno sa Danilom vodim tu polemiku. Mene nervira recimo kada mi stavljamo često naslove Vučića. Ja bi njega i sve njih ignorisao, ja bi gledao da pravim od naslova konkretno neke teme, možda da ih iskratim, da budu konciznije. Naprimjer, dao sam samo jedan primjer. Generalno, ja mislim da mi treba počnemo njih više da ignorišemo. Zato što ja ne znam kako drugačije, sve smo probali. Oni udare sad u klin, mi u ploču. Mislim, ovo, mi moramo da govorimo nešto, govorim sad o ovom slučaju. Ali generalno, svi ti likovi, evo, kojima on priča,
Šta, evo, neko pitanje možda najskuplje. Sutra, evo, i da se promeni vlast. I recimo, zamislimo da Vučić pada na ovom litijumu. I zamislimo da neku novu vlast tvore, ne znam, Kreni promeni, SSP, Miki Aleksić, cela ta sad ekipa da se okupi da napravi neku novu vlast. Ko nama i šta nama garantuje da medijska slika neće biti ostati identična, samo se neće neki igrači promeštiti karte, prepakovati neki brojevi na tim kanalima. Ko to nama garantuje? Mm-hmm.